Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Ima što i jedan način, ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu pekla u crvenom vinu, samo da se svidi mužu, samo da se svidi sinu. I dobrodošli u završnicu prve polufinalne nedelje vašeg omiljenog šova Majke i Snajke. Večeras ćemo saznati ko su naši prvi finalisti. Od ovih divnih pet porodica, samo dve će dobiti svoje mesto u finalu. Više nema baraža, više nema drugih šansi. Tri porodice večeras, nažalost, završavaju svoje takmičenje. Bili spremni ili ne, moramo da nastavimo dalje. Takmičarke, spremite se. A spremite se i vi, dragi moji, jer kulinarski šov Majke i Snajke upravo počinje! I po peti put ove nedelje predstavljamo ove naše divne takmičarke. Dragana. Dragana. Aleksandra. I Jelena. A ovu nedelju zatvorit će Jelena 2. A tu su i naše majke. Večeras sa nama su Gina, Ljiljana, Biserka i Snežana. A čast da zatvori prvu polufinalnu nedelju večeras ima Vlasta. Porodica Prkosovački. Ili ti je ekipa Prkos, kako smo ih mi nazvali. Kako ste vas dve? Odlično. Sjajno. Jeste spremne da kuvate? Spremna. Da li je biti poslednju nedelji u ovom slučaju, kada ipak polufinale otežavajuće? Pa mislim da jeste. Jel? Zašto? Zašto? Zato što smo videli da je ispred nas žestoka konkurencija. Pa sad znate sa čime se borite, ako ništa drugo. Šta kaže naša tajna? Dobroveče, pa ja kažem da će imaju jaku konkurenciju i da moraju dobro da se naoštre. Tajna u pravosti. Konkurencija je zaista jaka. A mi jedva čekamo da nastavimo dalje. Pa idemo dalje. Takmičenje se zakuktava, jedva čekam da izvučemo jelo i da krenemo sa pripremom. Pa ja imam blago pozitivnu tremu, ali nadam se kad izvučemo jelo i kad krenemo da kuvamo da će biti okej. A da vidimo kako je izgledala turneja Porodice Prkosovački. Od prve emisije pa do polufinala. Vide, ne znam, na crtanom filmu vrh mi je bio kad su gledali Ninja Kornjače pa su tražili picu od čokolade. I vi ste pravili? Pa često kažem, a šta da kuvam? Kaže, kuvaj ručak. Da. Baš sam rekla i Vlasti, možda ti i Nikola u istoj školi budete predavali. Ti muzičko, on fizičko. Pa se sretnete na odmoru. Kao tinejdžeri. Da. Ja moram ovo da vidim izbliza. Raša mora to da vidi izbliza. Moram. Može? Ne. I ja... Kako izgleda Raš? Odlično. Odlično. Da. Pa skoro nisam bio u restoranu, pa barem malo da... Ovo mi je Vlasto dobar kompliment. Dekoracija, oduševljenje, prelepo, meso je dobro pečeno. Postupak je bio savršen, a samim tim i rezultati su pokazali. Savršen i trebaš da budeš zaista... profesionalni kuvar. Meni se prvo miris dopao, pa je plus 10. Pa onda i ukus. A onda i ukus, pa opet plus 10. Šta da kažem da ne komentarišem više? Do sada je sve išlo kako treba. Vlasto, hoće tako biti večeras? Naravno. Dobro. Potrudit ćemo se. Imate tremu, Vlasto, vidim. Meni je jako vrućina. Stvarno? Da. Da li je vrućina ili je odgovornost u polufinalu? Pa sigurno jeste velika odgovornost. Ali ja sam sigurna da ćete i da blistate ovde. Ja sam došla da spremim večeru. Jel tako? Šta kaže Jelena? Pa ima malo pozitivne treme, zato što je stvarno velika konkurencija i odgovornost je veća nego prošli put.
Ali da niste dobre kuvarice, ne biste bili i ovdje. Tako je. Zato samo opušteno, pa da biramo naše jelo. Može? Može. Ko je birao prethodnog puta? Ja. Vlasta. Ko bira Hoćemo sada? Neka snajki. Bira Jelena. Može. Ajde, Snajka. Izvoli. Evo ga. A još uvijek nešto drugo, molim te. Šalim se. Gotovo. Ovako. Naše dame večera za nas spremaju krompir na francuski način zapečen sa kobasicom i vitaminska salata. A šta si ti hteo drugo, majke? Što ti se to ne sviđa? Nije da mi se ne sviđa, nego postoji procedura i receptura za ovaj krompir. Evo je, 60 minuta. Vaša receptura je da ne zaboravite ništa kad budete išle u nabavku. Potrudit ćemo se. Vlasto, kako vam zvuči ovo jelo? Zanimljivo i vrlo poznato. Poznato? Pa to je dobro onda. Pa moj sadašnji suprug je iz Francuske i on je to meni do sada spremao jelo, a sad ću ja morati da mu pokažem da li sam naučila. A ja se uplašio. A ja nisam do sad spremala. Moj suprug je to do sad spremao. Ali ste jeli više puta? Jeste. Hajde da vidimo šta kaže Nikola, da li je njemu ovo jelo poznato. Krompir na francuski način sa kobasicom izgleda vrlo jednostavno jelo. Jedino čega se ja plašim da mu treba dosta vremena da bi se pripremio. Ne verujem, ne znam da li ćemo stići za sat vremena. Poznato mi je ovo jelo, ali nikad ga nisam pravila i nadam se da ću stići za sat vremena da ga završim. Dobrodošao, Nikola! Hvala. Tvoja ekipa zatvara ovu nedelju. Kakve su očekivanje? Pozitivne. Je li tako? Očekujem da budu dobri kao prošli put, a bili su, mislim, odlični. Dobro. Misliš da njih dve mogu da dođu do finala? Da. Misliš? Da. Dobro. To je lepo, dobra si podrška. Da li ćeš ti pogoditi? To će biti možda malo teže, ali mislim da hoću. Dobro. Hvala ti, Nikola. Hvala vama. Odmori se, navijaj za svoje dame. Naravno. A mi se vidimo malo kasnije. Pazi, hvala. Prijatno. A dragi moji, kao što vrlo dobro znate, vreme je za nabavku. Dame, ovaj put za nabavku imate minut i po. Ali i dalje, svaka zaboravlja namirnica znači 2 minuta manje za kuvanje. Ja tu nemam šta više da dodam. Ako ste spremne, vaših minut i po za nabavku kreće sad. Ajmo. Hitre su. Hitre. Jesu. Tako je. Vrata, otvorite se. Opet te slušaju vrata. Nedostajeće mi ova vrata. Kad bi mogla nekako kući da ih ponesem kad se završi. Vratit ću ih ja u trećoj sezoni. Hoćeš? Da. Oaću. Oaćem. Vratit ću i što ih neću vratiti. Znam da verovali ili ne, već je prošlo 30 sekundi. Ostalo vam je još minut. Vlasta se ubrzala. Nego, Rašo? Molim. Koliko treba vremena da se spremi ovo jelo? 20 minut. Dakle, mogu da zaborave 15 namirnica. I da odu u minus još 5 i opet će stići. Kako si pisao tako lako jelo? Sve ko? Nije lako. Ako se brzo sprema, ne znači da je lako. A, dobro, da. Već sam govorio o tome da su to zamke. Da. Jednostavno, još 20 sekundi. A ti si seko zaboravila naše muke sa krompirom. Da. Izvolite, Vlasto, slobodno. Završile su za minut. Manje više, da. Malo više od minute. Može, Rašo, hoćeš ti da čitaš? Hoću. Ajde, izvoli. E, da vidimo da li je sve u korpi. Idemo. Krompir. Tu je. Tu. Feta sir. Feta sir. Tu je. Tu. Kačkavalj. Tu je. Tu. Slanina. Tu je. Tu. Kobasice. Tu su. Tu su. Neutralna pavlaka. Tu je. Peršun. Tu je. Tu je. Tu je.
Kisela pavlaka. Tu je. Kupus. Tu je. Šargarepa. Tu je. Jabuke. Tu su. Limun. Tu je. Ananas. Nema. Ko? E, sada vidiš kako je to, a? Ništa niste zaboravile za minut i 10 sekundi. Svaka čast. Jaja piše na spisku. Jesi ti čitao jaja? Jesam. Nis. Jaja. Nis. Jaja. Evo sad ih čitam. Tu su. Tu su. Izvinjavam se, moja greška. Jesi čitao limun? Jesam. Evo ti sad. Eto, neka. Nek si ti meni vratila odma. Naše dragi dame nisu zaboravile ništa. Svaka čast. Bravo. A mužem iz Francuske? Da, 50 godina je živeo u Francuskoj. Živeo i gde sad? Živi kod mene. Ona ima afiniteta prema tim francuskim jelima. Rekao da bi te izjela. Šta bi me radila? Da bi te izjela. Izjela bi me? Da. Bilo je zabavno, lepo se pevalo. Ej, samo da mi je... Evo ga Raša peva, ljudi! Jeca je mnogo usporena osoba, ali razlog tome je što je ona perfekcionista. Jelena je trenutno na temelju. A čini mi se da zida... dvorac. Dragi moje dame, vaših 60 minuta za kuvanje kreće sad! Srećno! Srećno! Hvala! Ali se Vlasta ubrzala. Gledaj ovo, gledaj ovo, gledaj ovo, gledaj ovo, opa! Nisi rekao ni sad, ona je počela već... Pa ona zna boljku sa krompirom. Da, da, da. Vlasto, ovo jelo vam je dakle poznato. Jeste. Jeli ste ga više puta. Da. Ali ga niste spremali. Ne, nisam. Dobro, boga mi, ako ga ne spremite kako treba, muž će se ljutiti. Ne smem kući. A mužem iz Francuske? Da. Naš čovek koji živi u Francuskoj. 50 godina je živeo u Francuskoj. Pa, znači Francus. Živeo i gde sad? Živi kod mene, to ne. Ostavio je Francusku. Ostavio Francusku zbog vas? Da. Jao, Vlasto. To mora da su vaše masaže učinile svoje. Verde. Delimično. Sigurno. Da bi neko ostavio Francusku, on mora žešće da se zaljubi. I tačnije treba debelo da ga zavedete. Izgleda sam uspela. Vlasto, šta uradiste čoveku? Vi rekao ste, Vlasto, ako prođete u polufinale, da donosite taj krevet za masažu kod nas. Da. Obećali ste mi. Obećavam. E, dobro. Onda se potrudite da vas sretnemo u finalu. Potrudit ćemo se. Kako vam ide za početak? Krenuli ste sa krompirom. Naravno, pošto krompiru najviše treba vremena. Ovo jelo kaže Raša da se inače spremi za... 20 minuta. 20 minuta. Tako da... Nemojte ni vi da koristite 60 punih minuta. Nadam se da nećemo. Ispadnite profi, što bi rekli, restoranski. Moram da se ogradim. 20 minuta treba meni. Tako je, dobro, naravno. Šta misliš, koliko njima treba? Ja nekako, kad zadajem jela, uvek gledam, ako meni treba za nešto pola sata, takmičarima dajem sat vremena. Mislim da je to u redu. Ma ne, moguće, Rašo, toliko. Znači, u ovom slučaju 40 minuta im treba. Da. Dobro. Očekujem da će mnogo dobro da spremi, jer je ona stvarno brza i spremna i nije to jelo toliko zahtjevno. Dakle, obario sam krompir na nekih 80% gotovosti. U principu, on može da se jede i ovakav. Imam gaudu, feta, sir, kuvano jaje, kobasice, slaninicu. Pa po namirnicama već vidite da će ovo da bude jako, jako ukusno jelo. Ajde da krenemo. Iseskaćemo suvu slaninu. I stavit ćemo je na dno činije. Sada ređamo krompir. Krompir ide u dva reda. Čisto da znate da ostavite pola-pola. Slobodno kad stavite krompir možete rukom malo da pritisnete. Kuvano jaje.
pa opet stisnemo. Sveža kobasica. Može da bude dimljena roštiljska, ali potrudite se da bude sveža. Jel ti shvataš da mi večeras od ovih pet porodica biramo samo dve? Samo dve ostaju sa nama. Ovo, teško nama. Tri odlaze kući, nažalost. Teško nama. A meni su one sve za finale, sve. Svaka na svoj način. Da. Ne znam ko će da počne o tome da govori večeras. Ti. Ti. Snajke, ali imate tremu od proglašenja. Ja mislim da će se mnogi iznenaditi. Obično tako bude. Oni koji ne očekuju pobedu, tačnije da prođu, obično pobede i prođu, a oni koji očekuju, obično... Plop, plop, plop. Počela je priprema, dobro se snalazim u kuhinji, ja sam brza i vešta, prilično, jedino kažem ako ne zakaže rerna. Ova kobasica se svađa. Ja ću moju kobasicu malko da propržim, a postupak će biti tako, slaninica, krompir, začinjen, red kobasica iseckanih, red sira jednog, drugog, opet krompir. Vlasto? Da, izvolite. Jel ima još neki recepti koje je vaš suprug iz Francuske doneo? Pa ne baš. To je to, ja. Stekove voli da polužive. Da. Da, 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 da. Pa dobro. Jel pije vino? Ne. Ne? Ne. Ako pa u stek ide vino, kako? Koji je on u Francuskoj bio ako ne pije vino? 50 godina je bio u Francuskoj. I ne pije vino? Ne. Voli pivo. I on promašio zemlju skoro. Zato je došao u zemlju Srbiju. U zemlju piva. Zato si vratio. Da. Majka se snalazi super u kuhinji. Čak šta više, ona ima afiniteta prema tim francuskim jelima, tako da se trudi da se pokaže bolje nego što u stvari zna da ga napravi. I vi baš imate dva sina? Ja imam tri sina, ali sinovi su iz prvog braka. Dobro. Kako se oni slažu sa vašim suprugom? Jako lepo. Sjajno. Sjajno. Nema ništa lepše od toga. I kako vaš suprug komentariše vaše učešće? Šta kaže? Zanimljivo mu je. Jes? Prvi put kad smo nastupili, rekao je da će da se smeje kad nas bude video. Međutim, pošto smo se proslavili, lepo smo odradili, rekla sam da li je bilo razloga za smeh. Kaže, boga mi nije. Majkice, šta kažete? Jeste pravila ovu kobasicu? Ja nisam. Ja ne. Ja ovo jelo nisam pravila, ali musaku vrlo često, koja je dosta slična. Musaku, da, inače. Da, musaku sam spremam vrlo često, baš često. Musaku? Musaku. Kude izvuku ste musaku, majko mu polju. Zato sad gledamo da zapamtimo. Kako ste zadovoljni sad kad pogledate? Kako ste kuvale, kako ste spremale, kad je prošao vaš red? Pa dobro, dali smo sve od sebe, pa sam... Kako, kome si... Jeste uzbuđene? Ja nisam, malo sam umorna, nisam uzbuđena. Pa normalno. Snežana? Uzbuđena, jedva čekam kraj, da vidim šta će bude na kraju. Šta će da bude, ko će da prođe? Kraj. To, svi čekamo. Evo, idem ja, nisam ja zlopamtil, idem ja da vidim što ona radi. 40 minuta još za kuvanje. Jelene, ostižeš? Stići ću, Vanja. Pa sad kad sam ti se mako, ostižeš? Pa gde ste, snajke, moje snajčice, mile, drage? Imamo jednu molbu. I slušam. Izvoli, Dragana. Da nam seka zapeva. Pošto je već kraj, da malo, jer mnogo nam je sera. Polufinale. Polufinale, ne. Da nešto to bude. Znate šta? Ti urgiraj tamo. Da. Seko, ovo uopšte nije bio poziv za mene. Vrći se ovamo. Ja sam se ponadao da su se one mene poželele. Šta hoće? A ona ovako, Rašo, imamo jednu molbu za tebe, ja sad razmišljam neke palačinke, neki ceđeni sok. Ja kažem, reko, izvolite. Kaže, da nam seka nešto otpeo za kraj. Da vidim ko će da prođe, nemojte, molim vas, emotivno sam vezana. Stvarno ste me zato zvale? Pa možeš i ti. Možeš ti, Rašo. Ajde, sa nama zajedno. Mi smo prateći u okaz. Neću ja da budem utešna nagrada. Daj šta daš. Ja da budem utešna nagrada.
Menjam pijuna za kralja, budim se iz dugog zimskog sna i kao da sam ceo život samo tebe čekala. I šta se koga tiče, moja stvar je s kim sam spavala. Svako neka sebi bira, ja sam sebi birala. Menjam pijuna za kralja, budim se iz dugog zimskog sna i kao da sam ceo život samo tebe čekala. I šta se koga tiče, moja stvar je s kim sam spavala. Svako neka sebi bira, ja sam sebi birala. Jo, gledaj ih, molim te. E, ovo je bilo ko u bioskopu. Hvala. Bravo. Divno. Da sam znala, Dragana, da ću tako da te raspoložim, ja bih mnogo pre počela da pevam. Ne, to je moja zaista autobiografska pesma. Znači, stvarno? Ja sam su toj pesmi od prvog dana kad si ti počela da je pevaš, kad si izbacila, ja sam se pronašla. Ali zaista. E, baš mi je drago. Pesma uvijek dobro dođe, pogotovo ako je od Seke. Tako da mi smo insistirale s Najke da se malo zapeva. Majke, ajde muzička želja za vas. Ajde. Jel mogu samo da kažem sad za ovu, za Draganu, za komentar? Šta? Rekao, sve krva izoštrila je sliku i to onda čuje komentar. Što je autobiografska pesma? Evo ja sam... Znači, sve izoštrila. I te vas se poradala kad ona ništa. Kad ona ništa. E, ali da ti kažem, njih dve funkcionišu kod drugarica, tako da... Pitanje je tu. Znam, čula sam neki dan. Koji ono bi dan? Ko koga štiti ovde, verujem. Meni deluje da Ljiljana i Dragana protiv Igora sve. Sve tako izgleda. Lepo i retko u današnje vreme. Da, baš. Tako moja sve krva i ja. Kad se dovatimo. Pršti sve. Niška banja, topla voda, za Nišlije živa voda. Niška banja, topla voda, za Nišlije živa voda. E kamarava, e kamarava, kam do Nišlije kamenava. La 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 la. Imam nešto, ali ne da. Pa to. Prvo ćemo staviti kačkavalj. Pa stisnemo. Pa dodajemo feta sir. Na kraju ostatak krompira. I opet. Bitno je da sve bude kompaktno. Čudna jada od Mostara grada, sve vlani pa evo do sada. Sve vlani pa evo do sada. Raketa. Da, šta, ovo pesma ima 4 strofe, čoveče. Ali mnogo dobra pesma. Da, svaka čas kuvanje, ono ništa bez pesma. Pa je. Naravno. A druga? Ne mogu setim kako se zove pesma, ali... samo da mi je čaša vode. Samo da mi je hladne vode sa Romanije. Usne vrele moje dragane. Nismo, to ne mogu da mi zabrane. Nisam sigurno za melodiju. Hej, samo da mi je. Evo ga naša peva, ljudi. Bitno je da su gornje lage dobre. O, pa dobra. Ladne vode sa Romanije. Usne vrele moje dragane. To ne mogu da mi zabrane. Ljudi, Raša je pustio glas. Kad je Romanija, to mora. Da, da, svaka čast. Bilo je zabavno, lepo se pevalo, prijelo je, nije nas omelo u radu. Mora je neko da zabavlja i ostale takmičare dok mi kuvamo, tako da prijelo. Ko misli od vas četiri da kuće? Svi idemo kuće. Ko misli od vas četiri da ne ide u finale, da nije prošao u finale? Ja mislim da nisam. Ja mislim da pa digite ruku. Ja mislim da ne idemo u finale. Ali, ja neću da mislim, ja se nadam do kraja. Da, nada zadnja. Da, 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 da,
čujem to vaše. Ali ja se dodam to sam. Kažite snajkama da čute, kad snimamo doći će na red. Hvala. Jeste, sad ste me se setile, kad vidite da je žurka kod majke. Jel vište to, kućne kulture nema, razumiješ? Nema. To kulture nema nikad. To sve je mlado, ludo. Zeleno. Vlasto, kako ide kod vas? Evo, počela je priprema. Počela priprema? Počela je priprema za pleh, za pečenje. Već sam na pola puta. Šta radite, Vlasto? Stavila sam krompiriće. Pa sam omanuo u vremenu. Ali si ti raš omanuo u vremenu? Nije nego sam samo... Po tvom za 10 minuta ovo trebalo biti gotovo. Pa nije nego samo sam verovao u njih. Pa mora krompir da se skuva. Hoću. Pa mora, znam ja. Hoću. Aha, sad idu jaja. Vlasta sada stavlja jaja. Sada stavljamo jaja. Ređa jaja. Na kobasicu i kad to poređa ide u rernu, je li tako? Onda još jedan sloj krompira. Prvo ide sir, pa onda još jedan red krompira. I čime prelivate? Prelivamo sa jajima i neutralnom pavlakom. Je li ima to neki stručni naziv za to? Molim vas. Legir. Njet. Royal. Royal. Legir je ono što ide u čorbu, ali niste daleko, slažem. A isto ide žumance da, niste daleko. Ide žumance i kisela pavlaka. Kisela pavlaka. Da vidimo kako ide ja. Još 29 minuta. A da vidimo Jelena. Jelena. O jelo, jelo, jele. A Jelena ni mrdnula nije od seckanja. I dalje guli krompir. I dalje guli krompir. Jelena, šta tražiš? Jelena. Evo ga ovde. Polako. Četkicu. Pemzla. Pemzla. Bravo. Ja ne mogu da verujem da postoji još jedna osoba na planeti osim Raše koja koristi tu reč. Sam te za srce ujela. Grickaš ti non stop. Da, da. A što ne vrije ovaj krompir, još nije počeo. Ne, gotovi je, gotovi je. Sad ću samo direktno da ga stavim. Ko je bre gotov? Gotov krompir. Pa mi s kojom pustam i da radi. Stvarno? Izvadila sam da vidim jedan, proverila sam. Ja sam generalno temeljna po pitanju svega, pa i u kuhinji. I ja volim, to je navikla sam da radim sve nekim svojim tempom. A ovde se gleda naravno i brzina i da jelo bude na vreme u rerni. Tako da nadam se da ću uspeti to da postignem. Snajke, evo nas. Šta je Snajke? Izvolite. Mene ste hteli? Da. Evo Raša, izvoli. Mi smo hteli da vas zamolimo, pošto u ovom jelu nemamo desert, a vi ste se ponudili... Ne može. Pa kako? Ne može. Ne smo rekli. Su palačinke? One već su u minusu. Ne, nisu palačinke. One su već u minus vremena, ljudi. Kako se desnu? Lepo. Još nisu stavili u rernu. Nisu stavili u rernu, jel? A u rernu mora bude 20 minuta, ima i 27. Mislim, vam ako se jede nešto slatko, ja mogu da odem na pijacu da vam donesem jabuke. Pa mislim, to smo mi mislili da nam donesem. Da. Neću da spremam, sigurno. Sigurno. U finalu sam. Ja sam sada... Kako ste elegantni i ne treba da spremate, upravo ste. I meni je polufinale, nije samo vam. Vlasta je ubacila svoje jelo u rernu, a Jelena još uvek ređa. Jelena je trenutno na temelju. A čini mi se da zida dvorac. Nije da želim da te ubrzam. A što stavljaš krompir po krompir? Zato nije bilo lakše da iscediš taj krompir, da pola bljusneš, da rukom namestiš i ideš dalje? Pa vruće. Pa kvijuška, kako god. Ja sam namerno... Ja nije što. Sa Sekom sam se dogovorio da ti ne smetamo. Da te ne bi zagovarali. Hoćeš da ti pomognemo? Kaži, sad je vreme. Seka ne pita to dva puta. Ne znam, ni ja sama kako. Ne znaš ni sama kako ćeš. Ne znam. Ajde, Rašo, seckaj nešto. Što za vas, Rašo? Imam Rašo nešto da poručim. Ne mogu, ako Seka dozvoli. Što neću da dozvoli? Došla jedna gospođa kod mene na posao. Rekla, ako to ne kažem, da će sledeći put jajima da me gađa. Što ima da te radi? Da će da me gađa jajima. Jajima da te gađa, nemoj molim te. Rekla mi ako to... A šta da kažeš? Pa nešto Raši. Pa kaži mi. Rekla da bi te izela. Šta bi me radila? Da bi te izela. Izela bi me. Da. Rašo, dok se ti dogovoriš oko tog izela te, da ja... Evo, pričala o predjelu ili glavnom jelu ili dezertu? Ne, samo rekla, izela bi Raši ovako. Izela. Ti ne bi da budeš izeden. Ja bi sad, da pozdrav... Je li to drugarica ili mušterija? Ne, to je mušterija starije gospođe u pitanju. Da pozdravimo mušteriju stariju gospođu. Ja bi sada pustio Seku i Snajku malo nešto da popričaju, da mi ne bi otišli predaleko. Može. Da.
Aha. Ajde. Seko, kako ide? Pa njoj ide dobro, nego ona devojka je samo malo onako, kako bih rekla, sporije to. Ona sve temeljno, sve gleda da bude... Aha. Ali, nažalost, jel sad ide ovaj sir? Da, da, može. Ona za to baš moram da je pomognem, jer ona za to nema vremena. Nazire se da krompir neće biti kuvan, jer je stavila, znači, evo 20 minuta već pred kraj, a krompiru treba duže. To smo već zaključili iz prethodnih emisija. O, Seka i ja kad se umešamo u situaciju... Wow. Jel stavljam sav sir? Pa neće malo sa strane sav. Još stavi, Seko. Da. Na ćoškove. Dok je kod Jelene napeto, kod Vlaste je opušteno. Ona već pravi svoju salatu. Evo ti ovo. To je to. Evo, bolje da stavim foliju preko ili... Ne znam. Ne. Nemamo i vremena za to kuvanje. Dobro. Kaže, gošt čeka 20 minuta, šta radiš do sada, požuri! E, viš, ona tako da je uradila, ono prvo sad bi već bilo jelo rerni. Bi. Ajmo malo stisnemo ovo. Ajmo malo soli, malo bibera. Idemo, premazivanje preko. Djeca je mnogo usporena osoba, ali razlog tome je što je ona perfekcionista i voli da joj sve bude kako treba. I, ali ja se nadam da će stići. Jelena, još 21 minut imaš? Znaš da imaš salatu? Znam. Dobro. Ne može obrže se ispeče raža. Sad manje 20 minuta. Pa, kobasica je sveža. Da. Vlasta je svoju kobasicu zapržila malo. Jeste. I ubacila je na vreme. Sad samo ovako nešto uradim. Malo da stisnemo sve to. Seko. Ubacimo rernu pa šta bude, bude. Može u rernu? Može. Ajde. A ti kreni lagano sa vitaminskom salatom, te čeka i serviranje. Jelo ne izgleda teško, pogotovo zato što je to izvukla porodica Prkosovački. Oni su jako spremni, spretni, ali opet taj krompir, pomalo sumnjam. Pa zamisli, kao krompir, francuski krompir, on ima kobasicu. Pa, pa Francuzi je tu kobasicu. Tajna, šta mislite vi, Tajna? Pa ja sam ogladnila, nada sam. Jedu i oni. Da? Ja sam ogladnila, nadam se da će da bude sve gotovo na vreme. Pa i mi se nadamo. I Adi se obuko i nada se i ona. Da. I mi smo gladni. On se vidi ga u brown beige. Čovjek se nada i sedi i tamo čeka. Ja nema više razloga da voli. Ja nemam nikog da mi kaže kako da preboli. Dani idu, prolaze mi leta. Ej, sudbino, moja prokleta. Sad ćemo da napravimo preliv za naš krompir. Jedno jaje, malo soli. Primetili ste da nisam solio krompir. Razlog za to je, zna se, poznat. Kad kuvamo krompir, solimo. Sir je slan i kačkavalj i feta i kobasica i slanina, tako da tu već imamo dovoljno soli. Malo bibera. Priznajte da ste mislili da sam zaboravio. Ne, ne. Umutit ćemo jedno jaje. Dodat ćemo neutralnu pavlaku. Otprilike na jedno jaje ide decilitar neutralne pavlake. Lagano zalivajte da bi masa od jaja i pavlake mogla da prodre skroz do dna. Malo ćemo da mu pomognemo u tome. Viljuškom samo ćemo ovako malo da podignemo kako bi sva tečnost otišla na svoje mesto, odnosno tamo gde želimo. I
preko vrlo malo maslinovog ulja. Krompir na francuski način spreman je za rernu. 20 minuta na 200 stepeni. Možete i neku dekoraciju isto da pripremite. Naravno. Evo, Vlasto, Zeka voli da maže, da zvolit ću joj. Jao, Vlasto, srce milo. To je pavlaka sa belim lukom i peršunovim listom. Zato što je gusto. Gusto, da. Ovo ćete da vam razredim. Vlasto je napravila pavlaku sa belim lukom i peršunovim listom. Jelena, kako ide? Pa, ide. Ide? Da. Nemoj, 15 minuta imaš za salatu. Znači, ne shvataš. Je li to dosta? Spremam. E, dobro, pa vidim da spremaš. Nemo na 15 minuta za salatu. On ima 15 minuta da završi sve i servira. Pa dobro, aj 30 sekundi. Da je počastim. Pa vidi Vlastu. Pošto mi je ostalo malo slaninice, mislim da se neće baciti. Pošto mi je ostalo malo slaninice, malo da dodam kobasice. I slaninice. Evo Vlasto. Bravo Vlasto. E. Pošto sam ja Vlasto perfekcionista, da. Mogu da vas zamolim? Može. Da. Možete ovu srednju slaninicu samo da okrenete? Srednju. A srednju, da, ovo da. Je. Da, vidite da, sad mi je srce na mjestu. A možete i ovu Vlasto? Evo i ovo. A možete i ove Vlasto? Evo, da budu sve u istom. Izvinite. Nema problema. Izvinite, molim vas. Krenut ćemo ih da budu. Ona mi je baš bola oko. Jela, su linije, da znam. I ova bode oko isto. Uh-huh. Vidi Vlasto. Sad se folira već. Sad mogu da ti kažem ovako, Vlasta. Sa ove tri slaninice koje mogu da podsjećaju i na tri tačke. Mene podsjeća nešto drugo. Pa da, mene simbolizuje na tri tačke, na primjer, zato što mi je to sad u glavi. A šta hoćeš da kažeš? Hoću da kažem da ona sada nama hoće da da poruku. Vidjet ćemo se, nastavit ćemo se. Tako je, nastavit će se. Nastavit će se. Pa jelo lepo izgleda, lepo miriše, još ga nisam probala, servirala sam ga, nisam imala priliku da ga probam. Vidjet ću kako mi budu komentari majke. Dame, još 4,5 minuta. Šta se dešava sa Snajkinim jelom? Pa, odlučio sam još minut da budu red. Ti si odlučio? Da. Dobro. Ja sam odlučio. Dobro, dobro, nema veze. To ne znači ako si ti odlučio da je gotovo. Na moju odgovornost još minut. Dobro, ajde. Minimum. Je li ona servirala salatu? Jeste. Dobro, ukrasila tanjir? Nije ukrasila tanjir, ali može evo sad. Dobro, pa to je njeno, ona tako želi njeno, da izgleda tanjir. Ona tako vidi to jelo. Jel tako vidiš to jelo? Pa dodala bih možda samo kašiku pavlake još. Pa dodaj. Šta čekaš, ljubavi? Pa dodaj. Vlasta je spremna kao... Ja krećem sa serviranjem. Krećite nego, slobodno. Evo Vlasta, dajte da vam pomažem. Ide 4, ide 2, ide 5. Jelena, evo vadim ti ovo. Jelena, kako ide? Ljudi, još 2,5 minuta. Rašo, izvini, ali ja ne znam kako... Evo, izvadio sam. Pa daj Bože da je ono gotovo, pa. Nek bude i sad izvađeno. Pa. To je najvažnije. Plašim se da će se desiti to što se dešava kroz celu emisiju. Generalno, taj krompir je uvek problem i treba ga ukinuti. Da se ništa više od njega ne sprema. Ohoho. Krčka, krčka. Rašin začin na francuski način izgleda ovako. Još minut i po, devojke. Vlasta je servirala njeno jelo, završila. Evo, Jelen ima još minut i po. To je za Rašu, završić. To ga čeka. I za još po neke gladne, ako ima. Ovo je gotovo. I to je tamo. Kod tebe. Rašo, molim. Minut i 10 sekundi. Kako ti se čini to jelo? Da li je gotovo? Da mi veruješ da nesam? Nije to gotovo. Dobar krompir. Molim? Gotovo krompir. Gotovo. Bravo. Niko, jesi završila, jesi? Jesam. Pa je to. Gotovi ste. Evo, one su završile minut pre isteka vremena. Bravo, dame! Dragi moji, vreme je za degustaciju. Mm-hmm.
se neka ne zna. Ništa, ajde sljedeći put da vidimo da ti damo dva sata da kuvaš. Može tako. I ko je pravio to jelo? To je pravila moja mama. To što misliš da mama duže te kobasice, to je taj krompir francuski konzumira? Tako je. Ja imam u stvari tri favorita. Mi smo treći. Tajna. Dobro veče. Od 1 do 5, Tajna, molim vas. Da, da. Prijatno, Rašo, prijatno, majke. Prijatno, Seko, prijatno, prijatno snajke. Rašo, peto polufinalno jelo za ovu nedelju. Dobro. Vlasto, hvala. Idemo do Jelene. Jelena. Biti ili ne biti? Snajke, prijatno. Sve smo probali. Svih pet jela naših polufinalistkinja i vreme je da čujemo komentare Majki i Snajki. Snajke, kako je bilo jelino jelo? Dragana. Salata je ukusna, ali glavno jelo je nepečeno, nažalost. Dobro. Dragana, dva? Pa meni zapao jedan krompir živ, tako da složilo bi se s jednim komentarom. Dobro, dalje, Aleksandra. Složila bih se da je jelo živo, ali bih isto dodala da je ona samo bila perfekcionista i da je trebala malo da se ubrza, da je imala malo više vremena da bi jelo bilo perfektno. Ona to se na tanane radila i vjerovatno zbog toga. Dobro. Dobro, Jelena. Meni je ovo između stvarno bilo ukusno, samo krompir. Jelena, šta kažeš na komentar? Ja se isto slažem zato što znam šta sam poslužila. Zašto si bila tako spora? Šta se desilo? Ne znam. Trema? Pa, polufinale? Pa nije ona imala tremu. Ona je samo takva. Ne znam, ja sam spora, tako usporena što se tiče svega što radi. Znači ti si Natinane. Tako je. Dobro. Ona je kao pahuljica neka, ne zna. Ništa, ajde sljedeći put da vidimo da ti damo dva sata da kuvaš. Može tako? Može. Može, dogovorili smo se. Dobro, čuli smo komentare Snajke, da čujemo šta kažu majke. Kako je Vlasino jelo, Gina? Dosta ukusno, lijepo, ali jako mi je žao. Očekivala sam više. Krompir je ostao malo življi. Dobro. Ljiljana? Također, kao što je Gina rekla, ukusno je, ali krompir živ. Dobro. Biserka? Miris, ukus, dekoracija, kombinacija, sve je super. Kod mene se desio samo mali deo da je, nije bio dovoljan. Veći deo je bio dovoljan i to je savršeno. Dovoljno pečen, mislite? Da, dovoljno pečen. Dobro. Snežana? Tako isto bilo i kod mene. Savršeno, ukusno. Samo jedan mali deo, verovatno u žurbi, nešto da, tanje, da, nešto deblje sečeno, aha, a inače savršeno, ukusno. I zaboravit ću taj mali deo. Nije bio, sve je bilo super. Hvala. Vlasto, kako zvuče ovi komentari? Ja sam mislila da je dovoljno mekan krompir, jer sam ga probarila kad sam ga probala. Raspado se već. Još se 20 minuta peku u rerni prosto. Da. Mislite da je bio gotov? Pa, verovatno nije svaki. Da. Da. Dobro. Čuli smo komentare Majke i Snajki. Sada prelazimo na tajno ocenjivanje. Majke su ocenile i koverte su tu. Uskoro ćemo ih saznati. Jelo je bilo lepo, bilo je ukusno. U stvari, jelo je bilo savršeno. Samo kao kroz ceo serijal se provlači taj problem nedovoljno kuvanog, pečenog ili prženog krompira. Tako isto bilo i sad. On je bio sporan i problematičan. Iz tih razloga moja ocena je 9. Počelo je lepo, s tim da na kraju krompir je bio živ i zbog toga sam samo dala ocenu 6. Jelo je bilo odlično, ukus, miris, dekoracija, sve, samo je još malo trebalo da se peče krompir. I zato je moja ocena 9.
jelo od ove porodice je bilo dosta dobro, lijepo i jako mi je žao, mnogo više sam očekivala, nije bilo dovoljno pečeno, bar krompir. I zato je moja ocjena 8. Kada su mi doneli jelo da degustiram, probala sam, krompir je bio živ, nije mi dovoljno bilo slano. Ja sam iz tog razloga dala 6. Jelo je trebao još malo da se peče, ostalo je živo i zbog toga je moja ocena 6. Jeca je bila divna. Jedini problem je to taj krompir što je baš bio živ. Meni je ono unutra stvarno bilo lepo i dovoljno slano i ukusno. Tako sam ja pojela sredinu, stavila krompir i moja ocena je 6. Gledala sam ovu porodicu i u prvom krugu i očekivala sam baš puno od Jelene. Ali ipak jelo je ostalo nepečeno, tako da moja ocena je 6. Rašo, živo jelo. Polufinale. Da, živo jelo. Snajka je nešto mnogo bila spora, nije mi jasno uopšte šta je radila. Ona kao da nije bila prisutna ovde. Žao mi je što je tako. Vlasta se trudila, ali i njen krompir je bio mestimično živ. Mestimično. Tako i nije sam. Onaj koji je bio deblji sečen, on je bio živ. Nažalost, moja ocena je debela 6. Ja ću da dam 5. Slažem se s tobom. 5 ću da daš? Da, 5. Ipak smo u polufinalu. Ja sam mislila da ti četvorku. I poluživo jelo. Pa, teo sam da dam još manje. Da. Međutim... Živo jelo, prosto ne možeš... Da. Jednostavno, Snajka, ono, njoj da smo dali 2 sata, ona bi to lagano. Da. Ne bi se ona tu nešto ubrzala. Jako spora. Tako da, opet ne mogu da kažem, nije bilo zahtevno jelo. Uopšte. To je to što pričam non stop. Sve vreme, da. Da. Dobro. Tako da, eto. Tajna? To je to. Slažem se sa vama, ja sam mislila da će to da izgleda bolje, da će kako su počele, međutim, kako smo se bližili kraju, to je bilo sve da. Polagano, smireno, dakle, mi smo kao dali... da nije kraj. Ja se slažem sa vama, korektno. Dobro, ako se Tajna slaže sa nama, nama je svakako lakše, Raša i ja smo dali svoje ocene. Nikola, probat ćeš oba jela. Izvoli, prijatno. Hvala. Prvo ćeš nam reći koje jelo je po tebi bolje, a onda zatim i šta misliš, koja od njih dve je pravila to jelo? One zatvaraju ovu nedelju. Pretpostavljam da je to bio dodatni pritisak za njih. Pa, malo izvuci tu situaciju sad. Pokaži se. Da li imaš neku pretpostavku? Imam. Imaš? Šta? Koju? Koju? Kaži nam. Da je ovo bolje. Dobro. I ko je pravio to jelo? To je pravila moja mama. Je li to zato što misliš da mama duže te kobasice, to je taj krompir francuski konzumira? Tako je. Dakle, odabrao si desno jelo i rekao da je bolje i da je pravila tvoja mama. Tako je. Pogodio si lepo, završavamo i ovu nedelju. Bravo! Bravo Nikola, pogodio si. Doneo si 1 bod svoje porodici i osvojili ste dnevnu nagradu od 10.000 dinara. Hvala. Bravo, bili ste divni. Drage moje dame, ovo je nekako uvek najteži deo, a pogotovo večeras kada znamo da nas napuštaju 3 porodice, da samo 2 idu dalje. Ovo je bila divna nedelja, svi ste bili jako dobri, duhoviti, zanimljivi. I kogod večeras da ide kući, pokazao je da je dobar kuvar. Rašo, ko će prvi? Ja se pravim mrtav. U redu. Potpuno smo zamenili uloge. Sada ja moram da uradim teži deo, pa da krenem od Marinkovića. Marinkovići, ne znam što gledate, tamo nema ništa. Piše moja kravica. Da. Prosečna ocena koju su dale Snajke je 8. Prosečna ocena majki 9. Od Raše imate 8, što je, verujte mi, jako visoka ocena. A od mene, uvek više od Raše, naravno.
Čistu desetku. Mitić, ovo su vaše ocene. Od Snajki imate čistu desetku. Od Majki osmica. Seka i ja smo se povodom vašeg jela složili. I od Seke i od mene imate šesticu. Đurkovići, prosečna ocena Snajki, devetka. Prosečna ocena Majki, devetka. Verovali ili ne? Raša i ja smo se opet složili. I od mene i od Raše imate jaku sedmicu. Porodica Košanin. Snajke su Jelenino jelo odlučile da ocene sa... Jelena, šta ti? Šta ti, Jelena? Ovako nas gledaš. Ja porazmišljam da se pomeri malo. Prosečna ocena za Jelenu od Snajki je desetka. Prosečna ocena Majki. Snežana. Jesi ti nišanila. Nanišnjala si ti devetku od Majki. Od mene imate jaku osmicu. A od Seke... desetku. Moji favoriti su porodica Prkosovački i Mitić. Marinković i Prkosovački. To su neki moji favoriti. Ja imam u stvari tri favorita. Mi smo treći. I za kraj, porodica Prkosovački. Jelena, Snajke su za tvoje jelo odlučile da daju šesticu. Dok je prosečna ocena Majki, osmica. Od Raše imate peticu, a od mene imate šesticu. Sada ćemo pogledati stanje na tabeli, ali odmah da vam kažem da ovo nije finalno stanje, da nije konačni rezultat i da je vrlo promenljiv. Konačni rezultat znaćemo nakon glasanja tajnog člana žirija. Marinković 36, Mitić 31, Đurković 33, Košanin 38, Prkosovački 26. Moji favoriti su porodica Marinković i porodica Košanin. Mislim da su se obe majke jako lepo snašle u kuhinji, brze su, vešte su, jela su im bila lepa, ukusna. Sada ćemo čuti ocene našeg tajnog člana žirija. Od 1 do 5. Tajna! Dobro veče. Dobro veče. Ovo je bila vrlo zanimljiva nedelja. Da. Dobro. I evo da ne dužimo. Od 1 do 5, tajna, molim vas. Da. Prkosovački, 1. Dobro. Đurković, 2. Dobro. Mitić, 3. Dobro. Marinković, 4. I Košanin, 5. Prve dve porodice sa najvećim brojem poena idu dalje. A da vidimo konačno stanje na tabeli. Košanin 43, Marinković 40, Đurković 35, Mitić 34 i Prkosovački 27. Jasno je da dalje idu porodice Košanin i Marinković. Naši prvi finalisti. Molim vas, pridružite nam se ovde. Čestitajte slobodno jedni drugima. Svi ste bili divni, svi zaslužujete aplauz, slobodno izvolite, naravno. S obzirom da ulazimo u finale, osjećam se jako lijepo, srećno, zadovoljno, s tim da nismo očekivali. Da mi je neko rekao, kad sam se tek prijavila da ću da uđem u finale, ne bi vjerovala. Ali evo, sad tu smo, gdje smo, zasluženo, sad vjerujem da je zasluženo. Jako sam srećna, jako je prijatno ovdje i lijepo i jedva čekamo te finalne emisije.
Svi smo se nadali pobedi, ali ovaj, treba sačekati i dočekati ovo. Zato sam tako? Ovo i previše dobro. Emotivno dočekala. A šta kaže Gina, molim te? Šta vi kažete, Gino? Nisam očekivala, ali mnogo mi je drago i srećna sam zbog. Jel tako? E, to je najvažnije. Čestitamo i nama je drago. Zbog cijele porodice, drago mi je. Drage dame, svi ste bili divni. Ovo je bila jedna divna nedelja, puna divnih jela, dobrih kuvarica. Nažalost, samo dve porodice idu dalje. Sljedeće nedelje saznaćemo ko su preostali finalisti. Gledajte nas i dalje, uživajte. Prijatno! Znali neko za minut?